Aleksandar Miladinović nam dolazi iz Niša, ima 27 godina, završio saobraćajnu školu, tu su tata i brat. Otvaram oči, osjećam da nisi tu. Jastuk je poput kamena. Na našoj slici pisala si poruku da još ti treba vremena. Kako sada čujem, imaš nekog pored sebe, a ja pesmama se trujem, svaka seća me na tebe. I zamišljam kako stojiš, ljubiš me i zvezde brojiš, kako kažeš da su naše sebe. Ne idi s njim, jer sa njim sreću nećeš naći. Put je dug, a sa mnom putevi su kraći. Okreni se. Evo Zorik, samo je dao prvi sreći, zagrli me i ne moraš ništa reći, al budi tu. Evo da zapiše nešto samo pa ćemo dati. I ne idi. Obriši suzu, nek se ne vidi. Ma peva odlično. Peva, ali za neki da. Še kaj šte? Za neki peva, dobro, ali očigledno da ode. Kako sada čujem, imaš nekog pored sebe, a ja pesmama se trujem, svaka seća me na tebe. I zamišljam kako stojiš, ljubiš me i zvezde brojiš, kako kažeš da su naše sve. Ne idi s njim, jer sa njim sreću nećeš naći. Put je dug, a sa mnom putevi su kraći. Okreni se, jer on te ne vodi ka sreći. Zagrli me i ne moraš mi ništa reći, al budi tu. Gledat ću ja sada. I ne idi. Evo bi šaban je dao, pa korni. Obriši suzu. Pa sada sreće da ste. Ne vidi. Pred kraj pesme se situacija malo promenila. 3 da, 2 ne. Naravno da ni to nije dovoljno da bi takmičar prošao dalje, što znači da ćemo ponovo da pogledamo u ovom pravcu i da očekujemo odgovor. E sad, pozitivan, negativan po kandidata. Što da ne ide u Varaždinu, koji je onaj prethodni? Ovde je dosta specifična situacija po nama. Znate šta, velika količina falša. To je žiri sigurno čuo i to je, čak mislim i da žiri koji je udario tastere da je to čuo. Pola, izvinjam se, samo da ja završim pa ćemo vam dati reč. U refrenu dobar, u strofama katastrofa. Jeste. Da bi neko bio zvezda granda, ipak mora bar delimično da strofu otpeva kako treba. Ovde su strofe bile, ali totalno u falšu. Refren, pogotovo onaj prvi refren je bio dobar, ovaj drugi je malo bio već klimav. Evo neka kažu oni. Ja hoću da kažem. Lično mislim da muzika nije samo falš, znači muzika je mnogo više i mnogo šire i to svi ovde znamo. I mislim da je on zaslužio ne da ide u Baraž,
nego da smo sa mnogo više falša i neenergičnosti pustili prethodne kandidate od ovog sada za koga sam ja glasao. Definitivno. Bosanac? Pa šta reći? Ja ne mogu da shvatim jednu stvar. Doći u Grand, vidjeti se na televiziji u najboljem terminu, najgledanijem, i pevati pesmu otprilike, ja sam jednom to pokazivao, ne bi ponovo, zgužvano, nesigurno, prosto u visinama ne može da pusti glas, stisko glas, te ornamentika nesređena, strofe smo već rekli, prema tome je to, jer ja to ne mogu da se složim sa tim, prosto boja je lepa glasa, ali ima tu i dikcijski greša, da ne ulazim u to, nemojte po meni. Pa ja kad ponekad, nekad ne pritisnem taster, a imam nešto da kažem, onda to prilike kao dođe neki savjet, pa mi je žao što možda nije bilo to nešto ovo. A ovdje nešto da kažem, meni se jednostavno to ne sviđa, nije me dotaklo i zato nisam pritisnuo, a falš da ne pričam. Izvoli Snežana. Ja lično mislim, ako je refren bio dosta dobar, prvi delovi pesme, katastrofa, to, ali baš kako si rekao. Da. Korektan, nije bio dosta korektan. Da negde nešto neštima, pa sam mislila u to ime da je zaslužio baraž, ali iako ne prođe, ja se isto slažem. Pa prosto, ljudi moji... Prosto sam neodlučna i neodređena u ovom slučaju. Izvinjavam se, Snežo, što upadam, ali evo, oprosti mi na mladost, ne iskustvo, ne strči. Škola je čudo. To je ko kad takmičar trči, pa ili maneken izađe i iskrivi nogu u startu. Po tim, pjevač kupuje žiri, publiku na prve taktove i mi reagujemo prosto, ja ne mogu da shvatim da počne pjesmu pjevati i odmah zavali falš. Falš. Falš nije falš, nego je na izdržavanom tonu intonativno visok ili nizak. Ja se tu ne bi složio, Bosanac. Ne znam ja, složite se vi ili ne složite. Ne. Ja sam rekao da je on u strofi zaista bio falš. Tu nema govora. Ne, ja to govorim, sad dalje je ja krenuo falš. U načelu, izvinim Saše. Pomoli vas. Ovo je takmičenje gdje kandidat prvi put izađe, vidi scenu i tako dalje. Znači, taj prvi ton je i dozvoljeno da bude u falšu, ajde dok ne uđe, možda 3, 4, 5 sekundi i tako dalje. Ali sad celu strofu baš pevati u falšu... Hoće, neće, šta kažete? Pa, po ovome mislim da neće. Meni se dopao refren i dopala mi se boja glasa. Nekako je bio sigurniji, čini mi se, što je više vreme odvicalo. Nekako je bio... I ta boja njegova koja mi se dopala, nekako, eto, zbog toga sam i udario ovaj taster. Ali je dosta to i šuplje, slušajući pravog pevača, odnosno Sašu Matića, dosta je to bilo šuplje. A kad već kažete da je bilo u početku falš, pa Boga mi, što reče Dragan, nama je prvi utisak najvažniji. Tako da ja sad već sam u nedoumici dao da kažem da se pusti baraž ili jednom reči odlučite to vi. Pa već kad toliko polemišemo, ajde neki ide baraž. Lepo je to Sale rekao. Kad smo već toliko pričali na tu temu, slušat ćemo te u baražu. Dobro. Strašno, ja sam mislio da je gotovo, čovječe. Jesi mislio da je? Pa bio sam ubeđen kad su počeli da... Objašnjavaju, da objašnjavaju i elaboriraju. Strašno je. Pa kako nisam je. A uvoj, Laura. A uvoj, si živ? Stani, Šta je bilo, majstore? Šta si podušao? Pa ništa, malo čudno. U početku. Aha. Dok se opustiš, dok počeš da razmišljaš o pesmi. Aha. Ali trema nije. Nije to neka trema, nego čudo. Naš sam se... Prvi put ovako, negde. I onda sam se... Da. I onda sam se tek u drugom delu počeo da razmišljam, ja pevam.